Prvo pitanje, što se, kakvi ste odnosima vas dve? Korektni. Pa super, mislim, što se da i videti ovaj, u posljednjih par dana je to. Okay. Provedemo u toku dana. Za... Jeste Jacksona isključili iz vaše priče? Pa... Fizički da. Pa, moram da kažem, Jackson je sada poludio, yes. Imate ekskluzivu. Ti si Hrištos pozvao našu emisiju, ti i ja radimo direktno protiv njega i svi smo protiv njega. Tako, to je reška. Znači, ozbiljna priča. Meni je rekao, udario i tekako u vrata. Oh. Inače, vrata su dežni kriva za sve udare za drugara. Sloba ga teši. Vrata su inače, kao što kaže, pražnjenje neke negativne energije na ulaznim vratima. On je ozbiljno lud, znači, ekskluziva je, on misli da je zavjera kod tebe i mene prisutna protiv njega, da mi to sve radimo, da je mina pod mojom kontrolom, da je pod tvojim, tako da je, znači. Ja i rekao je, zašto mi ovo radi? A, dobro. Da li si, u kakvi si odnosi imaš Jackson? Pa u super odnosi. Jeste ovo. Zajedno ili ne? Pa, trenutno ne. Ali trenutno ne. A to super odnosi. Smekali ste stalo. Pa, dobro. Pa ne može preko noći da se promeni nešto. Mislim. Mina? Ma ja nisam nikako sa njim. Ne pričam, on samo u prolazu ako neko nešto traži ili ako mi treba, samo se tako obratim. Pa si ga napremisala ponovo. Da, jesam. Mi ne ide. I prska ga stavlja. Mina, da li to znači si odustala od Jacksona? Ma, ona jesam ja odustala od njega, bre. Ovo sve što radim, to je samo zbog show programa, jer mene Jackson stalno ne zanima. To je... Nemoj da lažiš. Nije, ne. Znaš da si kod ovdje da lažeš? Ovdje se ne lažiš. Ozbiljno ti kažem. Ovdje ti je poligraf ugrađen u stolicu. Prije svega, na televiziji ne smije da se laže, to je broj 1. Broj 2, zašto mu prskaš non stop parfemima svoju njegovu posteljinu? Samo sam jedan put, nemojte ne, ne, svaku noć. Jedan put, svaku pa noć. To je sinoć, to je prvi put, ono je bilo silipo slučajno. Ali nevjerovatno je ovoj emisiji se dešava, najljuće protivnice sede jedna pored druge, ljube se, čine čudo, svašta bude. Je... Tako da vidjet ćemo i večeras, vlada je noć. Ali moram ovo da kažem, on je nju prskao s nečim drugim, on je njega sa parfemom, tako da, ne, da je to jako, s jedne strane jako ovaj... Divno.